Mama, gdje ti ideš? Kako ovo gledam, ja promašio, ej! Zatim ga! Oooo! E, hajde sad, hajde! Glasi, jesi, glasi, jesi! Glasi, to je, glasi, jesi! Ima Čuvaj, čuvaj, čuvaj! Ali nismo i 4-3, 5 sedmerac. Evo ovaj sad gore da šuta, Boga. Ovo je trebušta. Ovo je pa. Ovo je pa. Ovo je pa. Ovo je pa. Kada se posljedio je gođaš za ekipu u Turbo Pronju, za Srbenom 7. Od 2 i gotovo je, ove. Midnet, Skopja. Ej, ostali se! A što je to, je? 6-6. Evo, vidi, sada mora, da. Ovo je četak, znaš što je ovo? Ovo je što je ovo? Znaš što je ovo? Izvoj za gol na rok. Pa se sudjera, što se stavio? Mi se sada polski. Ovo je reč! Ljubav potna, ovo. Brani je i kaj, ej! Ovo je svakako. Nije! Ovo je za ekipu Turbo Pro. Ovo je kakak. Ovo je što je po cijeli, ej! Ovo je bilo što se sve. Ja sam predstavljeno.